izaberi pravi broj. Blic TV od sada na kanalu Iris 117, Supernova i Emsat 17. A u nastavku nedelje čeka nas sve toplije i sunčano vreme. Sutra počinje novi toplotni talas koji će biti dugotrajan. A gde možemo pronaći spas od vrućine, to će nam otkriti naša Jovana Pavlović. Jovana, dobro jutro. Ti se nalaziš u jednoj od najlepših oaza u prestonici. Da li se u narednom periodu očekuje veći broj poseta, recimo? Danijela, dobro jutro i tebi i svim našim gledaocima. Tako je, zaista se nalazimo u jednoj od najlepših prirodnih oaza u našoj prestonici. Pretpostavljam da je veliki broj gledaoca već i prepoznao gde smo, a to je Japanski vrt u Botaničkoj bašti. I sigurna sam da će svi naši sugrađani, odnosno većina kojima vreme to nekako dozvoljava, i doći ovde u narednim danima za kada je i najavljen toplotni talas i temperature koje će prelaziti 35 stepeni. Ali o svemu ovome ovog jutra razgovarat ćemo sa mojim sagovornikom. Sa nama je Tomica Mišljenović iz Uprave Bašte. Tomica, dobro jutro, hvala vam što govorite za naš jutarnji program. I ja bih voljela da se malo prošetam ovde ovim Japanskim vrtom koji se ovde nalazi od 2004. godine, ukoliko ne grešim. To su dve decenije. Pa možda eto i da upoznamo sve naše gledaoce koje sve biljke se ovde nalazi. Tako je, već dve decenije Japanski vrt je jedan od omiljenih delova Botaničke bašte svim našim posetiocima, jedna zaista jedinstvena ambijentalna celina. I ovde se nalazi veliki broj biljaka, ne samo iz Japana, iz različitih delova sveta, ali najveću pažnju svakako privlače japanske trešnje koje, kada su cvetale tokom ranog proleća, su privukle veliki broj posetilaca. Tu su naravno borovi koji simbolizuju mudrost, iskustvo i dugovečnost, i veliki broj japanskih javorova. Na jesen očekujemo da će oni početi da menjaju boje svojih listova pre nego što opadnu, a ti javorovi u Japanu simbolizuju prolaznost. I kao što možete da primetite, ovde je zaista duboka hladovina, temperatura u Japanskom vrtu je uvek nekoliko stepeni niža nego u okolnim osunčanim i vrlo zagađenim ulicama Beograda. Ono što je važno, recimo, kada se prave japanski vrtovi, uključujući ovaj naš, ne seku se biljke i stabla koja su već prisutna na terenu, već se ceo ambijent uklapa u tu postojeću situaciju, tako da ovde zaista ima starih, impozantnih stabala sa moćnim krošnjama, i ovo je zaista jedno lepo mesto gde možete da provedete nekoliko sati i da mnogo toga i naučite o tradiciji i kulturi Japana, ali i da vidite i druge delove bašte u kojima smo vam spremili mnogo i edukativnih sadržaja, ali i zona u kojima možete da se opustite. Da se opustite i da samo eto, jednostavno uživate u slobodnom danu. Ja sad verujem da dosta sugrađana naših svakako dolazi u Botaničku baštu i to im je nekako ta prva stanica u prestonici, ali sigurna sam, odnosno pitaću vas, da li je takva situacija i sa turistima i gostima koji dolaze u Beograd, s obzirom na to da nekako svi mi kada otputujemo volimo da vidimo kako izgledaju te druge botaničke bašte. Tako je, i nas turisti posećuju tokom cele godine, ne samo u ovom letnjem periodu, i to je zaista uvek lepo videti. Trudimo se da baštu predstavimo na što bolji način i posetiocima naše prestonice, a s druge strane tu su i naši redovni posetioci. Imamo posetioce i sa godišnjim propusnicama koji nam dolaze gotovo svakoga dana, a tu i veliki broj školskih poseta. Očekujemo već u septembru, kada ponovo krene školska godina, da imamo veliki broj dece u Botaničkoj bašti. Ova godina je za nas i posebno važna. Obeležavamo 150 godina od osnivanja Botaničke bašte i tokom septembra će već krenuti veliki broj programa vezanih za obeležavanje ovog jubileja, i već u prvoj nedelji septembra možemo očekivati otvaranje jedne velike izložbe na ogradi Botaničke bašte koja će prikazati i razvoj bašte, ali i sve ono po čemu je bašta prepoznatljiva, zbog čega je značajna. Tu su i nauka i nastava i kultura, obrazovanje, tako da pozivamo sve da posete i ovu izložbu, ali i brojne prateće programe sve do kraja godine. Da, bogat program ćete svakako pripremiti. Ja sad me zanima da li ste počeli sa samim pripremama kad govorimo o obeležavanju. To je veliki jubilej, 150 godina. Počeli smo odavno, već je održan jedan ciklus predavanja na Kolarcu i mnogi drugi aktivnosti, tako da do kraja godine u saradnji i sa različitim partnerskim institucijama
možete očekivati bogat program. Sve to će biti najavljeno i na našem sajtu i na društvenim mrežama, naravno i u medijima, pa će svako sigurno uspeti da pronađe nešto što mu je interesantno i još jedan dodatni povod da poseti Botaničku baštu. Ona nije na ovom mestu 150 godina, osnovana je 1874. na Dorćolu, ali je ovde već od 1889. godine i zaista ima jednu dugu tradiciju koja je za poštovanje. Da. E sad, moramo naravno i da to da podsjetimo i da apelujemo na sve naše sugrađane koji dolaze ovde, da i te kako treba da vode računa o Botaničkoj bašti, da ovde ima mnogo zaštićenih biljaka za koje ste se vi teško izborili da dođu uopšte do Beograda, tako da bih voljela zaista za kraj da uputimo još jednom taj apel. Tako je. U bašti postoje biljke iz različitih krajeva sveta, ali je najveći broj upravo sa područja Balkanskog poluostrava. Mnogi od njih su retke, ugrožene, endemične, važne i za naučna istraživanja i za zaštitu. I uvek je važno podsjetiti da ovo nije samo jedan park, ovo je prostor koji služi i za naučna istraživanja i zaštićen je kao spomenik prirode. Naredne godine će biti tačno 30 godina kako je Botanička bašta zaštićena kao spomenik prirode druge kategorije i Zavod za zaštitu prirode je predvideo određene mere zaštite koje je neophodno sprovoditi, uključujući i aktivnosti posetilaca koje su dozvoljene i koje nisu dozvoljene, i naši zaposleni su uvek tu da posetiocima na jedan vrlo pristojan način skrenu pažnju na to šta u bašti sme, a šta ne sme da se radi. Zaista najveći broj naših posetilaca to prepoznaje, ceni ovaj prostor i u njemu uživa. S obzirom na to da vi skoro svaki dan i provodite u ovom prostoru, koji deo Botaničke bašte je možda vama nekako najdraži? Dragi su mi svi delovi Botaničke bašte, ali recimo evo izdvojio bih jednu novu celinu koju imamo u blizini Dalmatinske ulice, koja se zove Oaza za oprašivače, sa jednim hotelom za insekte, velikim brojem cvetnih medonosnih vrsta koje i u ovom periodu godine cvetaju i cvetaće sve do kasne jeseni kako bi obezbedile polen i nektar insektima koji su aktivni. Tamice, hvala vam mnogo na ovom razgovoru što ste bili naš sagovornik ovog jutra, a ja ću eto za kraj reći da su vrata ove Botaničke bašte u Beogradu otvorena od 9 do 19 časova svakog dana i još jednom ćemo uputiti eto apel svim našim sugrađanima da se odgovorno ponašaju ukoliko dođu da provedu eto slobodno popodne ili slobodan vikend u ovoj prirodnoj oazi, a verujem da će mnogi pronaći upravo taj beg od najavljenih vrućine i toplotnog talasa ovde u Botaničkoj bašti. Danijela? Jovana, draga moja, hvala ti puno na ovom detaljnom izveštaju. Sve sam pomno pratila, zapamtila program i jedva čekam, ali ono što me najviše obradovalo, to je taj prelep prizor koji Botanička bašta ima i ja sada nisam uopšte uplašena kada su u pitanju ovi tropski talasi koji nas očekuju, jer ja znam gde mogu da se sklonim i da uživam. Hvala ti još jednom, Jovana, na ovom uključenju.